Ove godine 10. septembar bio je u znaku pešačenja. Korak bliže zdravlju je slogan koji je obeležio dan pešačenja, a Planinarski savez Srbije ga već tradicionalno organizuje kako bi pokrenuo Srbiju i ljude na aktivnost. Planinarsko sportsko društvo Stara Pazova i Planinarsko društvo Mačak Banovci organizovali su ture pešačenja u dužini od 6 km, a čak ni kiša i loše vreme nije spriječilo brojne građane, a pre svega decu, da dođu i naprave te korak je bliže zdravlju. Često ja pešačim, tako sad i kad je ovo bilo sad ovo pešačenje, ja uvek idem na to zato što ja podržavam prirodu i zdravlje i ekologiju. Da se družimo i naravno da promovišemo i planinarsko društvo i zdravlje, što je naravno danas najbitnije. Kiša nam neće, nadamo se, mnogo smetati. Na neki način, osim fizičkog zdravlja, meni pomaže onako, da se kaže, mentalno odmorim psihički. Smršamo i pređemo dosta kilometara i tako. Jel pešačiš često? Pa da, i vozim bicikl stalno sa drugaricom. Da bi mogli da budu zdravi i da bi mogli da ima kao snage da hodaju, da se oporave ako su bolesni. Pored sugrađana, u akciju su se uključile i škole i sportski klubovi, promovišući zdrav način života. Ove godine pešačilo je blizu 200 ljudi. Lepota pešačenja je to što zaista ne iziskuje nikakva niti dodatna sredstva, niti bilo šta, može svako da ga praktikuje svaki dan. I verujte mi da je svaka šetnja od 15-20 minuta na dan može da učini razliku u tome kako se osjećate i da ima kakav takav uticaj na vaše telo. Okupili smo se na stazi Stari Banovci Belegiš i pešačit ćemo jednu turu od 6 km u oba pravca. Staza je lagana i prilagođena svim uzrastima. Ove godine ova akcija ima i humanitarni karakter. Pozivamo naše sugrađane i sve ljude dobre volje koji mogu i žele da pomognu našoj bolesnoj sugrađanki Jeleni Dmitrić Šupić da se izbori sa svojom bolesti. Istraživanja pokazuju da je pešačenje čak i zdravije od trčanja jer manje opterećuje čitavo telo, a ujedno daje odličan efekat. Nije važno da li se prepešači 100 metara ili više kilometara, bitno je pokrenuti se, imati društvo i ova aktivnost može vrlo lako postati svakodnevica.